Okej, slušaj vamo. Treba nam novi trap za kolca. Baš se pitam zbog čega. Staro groblje se raspada, a kući treba generalna popravka. Šta nije u redu sa kućom? Eto šta nije u redu. Problem je što nemamo novca da popravimo bilo šta. Pa ima li neku ideju kako da sakupimo novac i da pokrijemo troškove? Da, Rigby? Šta mi imamo od toga? Ako smislite nešto uspešno, dobit ćete plaćeni, slobodan dan. Šta? Ej, imam neku staru sportsku opremu u šupi. Ajmo da napravimo sportski turnir i da se leba... Neka druga ideja? Prodaja peciva. Ne. Koncert. O, hej Bensone. Ne. Možda da... Ne. Daj Bensone, samo nas saslušaj. Dobro, slušam. Treba nam veće strašnih filmova. Da, na napuštenom groblju. Želite da napravite bioskop tamo? Da. Znate šta? To zapravo može da uspe. To vam nije loša ideja. O, šta? Da, imali smo filmsko veče tamo pre par godina, bilo je ogroman uspeh. Veće jeze u grobnici. Kako uzbudljivo. Dobro, dogovorili smo se. Skips, ti ćeš postaviti stolice. Pops, ti ćeš biti glavni za prodaju. Muscle Man i High Five Ghost će biti odgovorni za dekoracije. Ja ću biti zadužen za doček. Mordecai i Rigby. Vi ćete da nađete film i da razglasite po gradu, ali ako ovo ne uspe, nećete dobiti taj plaćeni slobodan dan. Ma upalit će. Jer mi znamo sve o filmovima strave, a ti ne znaš ništa o filmovima strave. Spasit ćemo park s našim znanjem o filmovima strave. Prestanite s pevanjem ili ste otpušteni! Filmovima strave. Idemo po taj film.